sad se prebaciti malo na ovako isto česte strahove i emocije, recimo osjećaj usamljenosti, odbačenosti, potisnuti bijes. Znala sam što ću. Potisnuti bijes, kada smo skloni tome da i osvestimo da ga imamo, stvarno treba da se pozabavimo time. Jer potisnuti bijes u nama čuči kao vulkan. Znači, unutra se kuva i mi samo potapamo, a on traži izlaz. I kroz metakonstalacije možemo da odemo u prostor i vreme i da nađemo odakle nam taj potisnuti bijes i u sistemski odakle možda dobijemo ga i transgeneracijski. Mnogo je češće da je onako baš naš, iz naših iskustava, iz naših trauma i onda možemo da odemo u bilo koje vreme i prostor zato što mogu da postavim, recimo sad je moj rad, pa ja vodim svoj, mene, da ne bi nikog uzimo za primjer, mene sada i mene u prostoru i vremenu kada sam doživeo traumu koja je izazvala, koju nisam mogao da nisam obradio. Moj mozak je nije obradio, moj mentalni sklop nije obradio, mentalno zdravlje i tako dalje. I učesnike sve koji su mi izazvali, nisam se suprotstavio, nisam adekvatno odgovorio i tako dalje. I ostalo je to u meni, nisam otpustio neku traumu koja i dan danas podsvesno u meni kuva i on se na kraju kroz neke okidače iskali taj bijes pre svega na mene, na moje zdravlje, na moje mentalno zdravlje, pošto su zdravlje i mentalno zdravlje spojeni sudovi, kako jedno, tako i drugo. Ja. Samo je pitanje vremena. Uostalom, i zvanična medicina kaže da su najveći broj obolenja da su psihosomatski. Znači, jasno je da je to sve povezano. I taj potisnuti bijes, kad ja objašnjavam prisutnima na konstelaciji, otprilike kao što neko ima običaj ujutru, ovi što vole rakiju domaću, da ujutru popiju jednu rakiju, a ja otprilike ovu jednu čašicu kiseline. I to ga izjeda iznutra. Znači, svako jutro potisnuti bijes, cap, ja umjesto vode, ili već šta pijem, kafe, ja prvo jednu čašicu, jednu dozu kiseline koja razjeda moje organe i moju dušu i moje mentalno zdravlje pre svega, a samim tim posle i zdravlje. I dogod ga se ne oslobodimo, dogod on ne izađe, ne da bi povredili drugog, nego ako trebamo da udaramo u džak, udaramo u džak, ako treba da udaramo u pod, udaramo u pod. Dogod ne izađe, ne isplačemo se, a to na konstelacijama uradi i onaj ko je predstavnik. I ne dođe u situaciju da se smiri i da kaže ovim drugima povredili ste me. I od tada, posle ovoga, nikad više nisam bilo dobro ili bio dobro. Taj potisnuti bijes može da ima i uzroke i u neispunjenim očekivanjima. Naša mašta, često kada želimo nešto lepo da nam se dešava, mi to znamo da preteramo. Pa da očekujemo, što je normalno na neki način, da očekujemo da će biti sve super. I sada, ako čekamo neki događaj, pa pogotovo kad smo mlađi, onda čekamo to, bit će ovako, biće super, i odeš tamo i on ni blizu. Ni blizu toga. A još doživiš neprijatnost. I to ne možeš da otpustiš. Ne možeš da oprostiš onoj drugoj strani. A ona druga strana može da bude i svestan i nesvestan, a može da bude i on ispovređivan, pa onako podsvesno povređuje sve oko sebe. Ne sad, sad ću baš tebe, a možda nekad mu podsvesno ličiš na neko ko je njega povredio, pa ga asociraš na to, pa tebi vraća. Tu sad milion stvari, a možda vam se i duše poznaju, pa si mu baš naleteo, a
nekom od prethodnih života tvoja duša povređivala moju, pa sad ja prema tebi budem neadekvatno grub i namerno da te povredim. A da me pita neko zašto, nemam pojma, ali si mi na piku. Na piku, baš si mi naletela pa te ispovređujem, ne jedan put, nego 100 puta. Kad god te vidim. Taj ne može da se nosi s tim i ne sklanja se odatle, pa onda to sad onako generator problema na enti stepen. Tako da, takva stanja narušavaju mentalno zdravlje najozbiljnije. Ne možemo mi kognitivno sve da znamo i da nađemo rešenja. Ne radi se o tome, prvo, nismo ni psiholozi, ni psihijatri, svi niti trebamo da budemo, niti sami sebi to treba da budemo, a onda možemo potražimo na razne načine da to možemo da prevaziđemo, jer sigurno taj bes mora da izađe. A on onda ne može da se kontroliše. Ako ne izađe, s druge strane, oboljavamo sve više i više i prerano idemo u smrt. Bespotrebno, ne sad. Da. Ne umiramo od starosti što više nemamo kapaciteta i životne energije, ali onako taj potisnuti bes, što je najgore, može da izazove u nama osjećanje ogorčenosti, da postajemo besni na sve drugi koji nam nisu pomogli, pa onda na kraju na celu okolinu, svi su krivi, ne vidići gde smo mi pogrešili. I ono što smo mi sebi zacrtali da treba da bude tako, a nije se tako desilo. Ili što smo želeli da bude, ali ne zavisi sve od nas, jednostavno se nije desilo i ne možemo da odemo dalje nego smo zagledani tamo. Ogorčenost, to je najniža frekvencija, to se zna. Da. I ta najniža frekvencija... To je na korak do najtežih bolesti, ja mislim. To otvara vrata karcinomima. Da. I samo sad dobijamo karcinome, znači ćelije naše prelaze na drugu stranu u agresiji i počnu da jedu ove druge, one se umnožavaju, ove naše zdrave ćelije gube i sam sebe jedeš. Znači, počnu da rastu tumori, ove se umnožavaju ćelije koje su u sukobu sa našim ćelijama, a postale su od naših ćelija. Znači, uslovno rečeno, kao kad bi došlo do izdaje u nekoj državi, pa ovi prešli kvislinzi na drugu stranu, pa počnu ubijaju ove druge. I tako dalje, a to se teško prašta i teško se nosi s njim, pa dođe komšija, pa odvede u logor ili na streljanje. I tako dalje, jer tačno zna gde si, šta si, ko ti je dete, gde ti je ovo, gde ti je ono. Da, sve zna. Sve zna o tebi i samo iskoristi tu situaciju, svoje neke probleme da iskali na nekom drugom. Da. Ovo je strana vojska kad dođe, oni tumaraju, ali im trebaju ovi koji će da ih sprovedu. Interni zloće, a ne cene ih, ali im trebaju da lakše pročiste teren. Da. Još je bilo dodatno, sam te bila pitala ako se možeš malo svrnuti na taj osjećaj odbačenosti i usamljenosti. Imamo ljude, recimo ja ono kako preko Atme ljudi stalno komentiraju, pa kaže na primjer, iako sam stalno okružena ljudima i prijateljima, osjećam se usamljeno, na primjer. Iako sam u društvu prihvaćen, imam status, osjećam se uvijek nekako odbačeno. Pa to, strahovi od odbacivanja i neprihvatanja znaju da budu mnogo jaki. I oni mogu da budu stečeni, a mogu da budu transgeneracijski, mogu da budu opet negde iz kosmosa, iz vremena i prostora, prošlih života, paralelni kosmos i tako dalje, i tako dalje. Kad su tako intenzivni, ono što mogu sa sigurnošću da kažem, da ih ima, da tih energetskih čvorišta ima na više mesta. Znači, trebamo da uradimo sigurno više radova da bi to mogli da prevaziđemo. Ne možemo, kao i većinu stvari, ne možemo jednim radom. I nije samo sa jednog mesta. Tako da, ali imamo alate i mogućnosti da to oni izazivaju, mogu da budu, recimo, da smo prevremeno rođeni i da smo proveli jedno vreme u inkubatoru. Tu osjećaj odbačenosti? Pa da. Ili čak možda i usamljenosti?
Tako je. I sad, šta je mogla mama da radi? Ništa. Lekari kažu, beba mora ovamo. Ako ne, ulazimo u kritičnu situaciju, umreće. Normalno da se ti sad povjenuješ tome carskim rezom, ideš prvo u inkubator. Znači, prvo si odvojen. Ili vodimo dete, ovamo mora da, neće da sisa, moramo da ovako, moramo onako, i tako dalje. Znači, od rođenja. Pa do vaspitavanja dece, kažnjavanja na pogrešan način dece, pogrešno vaspitavanje, nerazumevanje, nekomunikacija sa decom. Nemam vremena, idi u sobu, u svoju, uči, nemoj da mi se obraćaš dok ne završiš sve zadatke. Nemoj mi na oči dolaziti, kako nam kaže. Ali ne jedan put. I to ne mora da bude mnogo strogo. Za bilo te stvari. Ne mora da bude činjenica da je neko stvarno odbačen. Ali lični doživljaj da je odbačen u tom periodu, u bilo kom periodu, ostavlja trag. Taj lični doživljaj, nije sad, ne bavim se ja tamo činjenicama najčešće. Da, šta se točno dogodilo, nego subjektivni... Subjektivni osjećaj, ako ćemo sada, ali šta je sad tu problem? Problem je da ti sad nekome ko je to doživeo, ti mu kažeš, ali nije baš bilo tako. Znači, on sad to treba kognitivno da prežvaće da nije baš bilo tako. Za to, pa 2, 3, 4, 5, 6 godina treba kod psihologa. I to je super, što i tako može. Ovamo u konstelacijama, u svo poštovanje prema psiholozima, ovamo u konstelacijama češće nam treba, ne češće, mnogo kraće to doživljavamo i odrađujemo na ovaj način kako radim, na ovaj način možemo brže i efikasnije da dođemo do rezultata. Ali pod uslovom da se klijent pusti, da prvo dođe, da vidi, ili ja nikome sa ulice, kad je moj rad, ja nemam vremena da učestvujem, znači kod mene je obavezno da učestvujem. Pa odavde iz Splita sednu na prevoz i dođu u Zagreb na jednu radionicu da učestvujem. Tek sljedeći put kad ih moj organ... Tako je. Jer ti dođeš tamo stisnu. Pa ne vredi. Ne vredi. Jednostavno ne vredi. Ne možeš da se opustiš, dođe tvoj rad i ovako svi imaju tremu, a ti se zgrčiš samo da ne bude nešto loše. A ja tražim najlošije da izađe. Znači, kao kad bi otišao, ne znam, kod stomatologa neće otvoriš usta. Šta on treba, ti seče obraz da bi došao da ti stavi plombu. Ili da te stavi u totalnu anesteziju, pa mislim, to se ne radi. Normalno, to je više otrova nego jedna plomba. A nećete prestati da te boli zub, zato što kao je, sad ću da mislim da pređem, pa neće. Ako je, ne pričam figurativno, normalno. Tako da, postoje neka određena pravila na radionicama koje moji organizatori sprovode i to sva su u interesu klijenata. Sva su u interesu klijenata, zato što mene interesuju rezultati. Da se bavim nečim i da dajem sve od sebe, a da znam unapred da radim pogrešno i da neće biti adekvatnih rezultata, ja neću da započinjem saradnju. Znači, da se vratimo što se tiče odbačenosti, neprihvatanja, one izazivaju posle u socijalnom životu ozbiljne probleme. Znači, tu neko poverenje prema drugim ljudima je vrlo, vrlo uzdrmano. Kako će neko takav da ima srećnu i zadovoljnu i uspješnu porodicu? Kad ne veruje prvom do sebe. S kim započinje tu porodicu? Ne verujemo do kraja. Ne, ja nikome ne verujem. To je emotivni invalid. Ti, ok, prevarit ćeš me, ali to je na tvoju dušu. Ako ja nikome ne verujem, ja sam non stop u gardu. Znači, ja sam vojnik koji je spreman na bitku. Pa nije život to. Ali nisam ni ona druga strana, pa svako verujem šta god. Ko krpa. Pa da, ali, znači, to je ona opet skroz druga skala. Znači, ok, imaš razmišljenje,
pa vidi šta može, šta ne može, kome treba, kome ne treba, ko te laže, ko te ne laže, ko to namerno radi, ko... Da. Ali opet možemo da donosimo neke zaključke. Tako da sa te energije treba se osloboditi, jer nije, i to može neka druga strana i da trpi. Da kažem, iz ljubavi. I da poštuje kao, ok, takva je osoba. Ali ni ona ne može non stop da živi srećno u tome. A ne treba mnogo da procirkuliše međusobno poverenje, poštovanje, da ona druga strana bude oslobođena tih stega, da može da se prepusti, da uz to ide često i osjećaj da neko nije dovoljno dobar, da nije dovoljno vredan za uspehe koje može da postigne. Pa samim tim sebe sabotira, limitira. Da. Pa zamisli sad, žensko si, ali ne treba komentarišemo, ali ja ću komentarisati. Zamisli sad ženu koja da nije dovoljno dobra, treba da vodi ljubav sa partnerom, pa kad će tu da doživi da nije problem sa orgazmima? Nisam dovoljno lepa, nisam dovoljno privlačna, nisam dovoljno ovo, nisam dovoljno ovo. Kad može da se opusti? Kad može da se prepusti, navodim seks kao primer, a tu duše i mi u toku bliskosti mi smo tad najbliži Bogu. Se prepuštamo jedni drugim. Znači, kada radim probleme koji imaju seksualnu prirodu, ovi koji učestvuju, pa nekada ima potreba da stavimo i poziciju Boga i one druge strane. Pozicija Boga kad se to deša, na kraju kao, jel mogu ja da ih zagrlim sve, znaš kako su mi dragi. A oni onamo doživljavaju, već šta doživljavaju, mnogo im je lepo. Krenemo od ono kao, ne, da mi prilaziš. Pozicija orgazma beži. A to je prepuštanje. Tad nam padnu, kada doživljavamo orgazam, tad nam padnu sve stege. Ne razmišljamo ni o čemu. Opustim maksimalno prepuštanje, opuštanje, energetski opuštanje skroz gore. Sve u redu. Jednostavno, kao i Bog što šalje energije, najvažnije je vera, nada, ljubav. Da. Pa kad si baš spomenuo ljubav, rekao si u stvari da je ta energija ljubavi, u stvari ljubavi prema sebi, ključna u razbijanju energetskih blokada. Pa jedna od jeste da i uopšte razmjena ljubavi. To je razmjena ljubavi i empatije. Bez da sebe poštujemo i volimo, ne možemo ni drugoga. Ako sebe ne volimo, nemamo kapacitet drugi da volimo. Znači, ali opet u onoj ne u egomanijačkom stilu. Pa da, znaš, i ne ono prezirem sebe, ja sam idiot, ja sam kreten, ali volim ono drugo. Znači, to je patologija neka. Ali kad volim dovoljno sebe i pazim sebe, onda imam kapacitet da tu energiju koju upućujem sebi nekome ko mi je drag, da podelim to sa njim. I on sa mnom. Ta razmjena, to su najlepši trenuci života kada imamo tu sreću da živimo sa nekim i da smo savremenici nekog, da li su to partneri, da li su to deca s kojima razmenjujemo ljubav. Šta imaš lepše od toga u životu? Mislim, sve materijalne stvari dolaze pod B u odnosu na to. Pa da. Pa pod C. Kao, ja sad imam ne znam šta. Da. I šta s tim vraćaš se sam doma u tu kuću, u tu jahtu. 200 metara da se vozim i da tamo sa mnom se neki, pa sam ili neki koji nije briga uopće za tebe, nego za tvoj novac. Pa da, nego da se očešaju, da se voze tu i da jedemo i da imamo neki doživljaj. Bogati ljudi kako dobro znaju te bolove. Pa to ništa ne vredi. Oni koji normalno žive, a vole se. Ali ne u trenucima samo, nego vole se, poštuju se, osjećaju se i trude se da jedan drugog ne povrede. Povredit će se. To je neminovno u ovom svijetu. To je sigurno, ali takva smo. Ali kroz te povrede uči jedna i druga strana. Tako je, rastemo kroz to. Tako je, znaš. Ako smo zreli. Pa dobro, pričamo o tome, znači pričamo o radu na sebi. Konstelacije su rad na sebi. Menjanje sebe. Tako je, to je duhovni proces u stvari.
To je, osnova je svega toga. Da ja prevazilazim, ne pobeđujem probleme, prevazilazim probleme menjajući se i učeći od njih. Tako je, zrelo prihvaćanje. Pa tako je. Ništa da ne učimo toga. Pa to nema smisla. Onda ja ne mogu, onda se gomilaju novi, slični ili još teži problemi. Da. Koje stvarno onda još teže završavam. Znači, ko pominjem kao školu. Znači, prepisao sam domaći, ništa ne znam. Dođe teži zadatak, tek njega ne mogu da rešim. Dođe još teži na pismenom, još onda jedinica, pa popravni, pa onda sedi uči, drugi se zabavljaju, ja sedim učim ono što nisam naučio. Pa ni tada onda padnem godinu, pa idem iz početka, pa me je malo više sramota. Što moja generacija otišla dalje, a ja s ovima pa iza leđa mi kaže, vidi onog Srđu ponavljača. Da. Nosim jedno breme, izvesno vreme, ali takav je život. Ne možemo da odbijamo zašto postojimo na ovoj planeti. Da, jasno. Visoka je cena, jasno.